tema je za mene jeziva. Ja sam čovjeka upoznala sasvim slučajno u hotelu Hyatt. Tina priče je da smo mi stupili u takav odnos, da smo bili u kontaktu non stop, da je on upoznao i moju decu, i moju majku, da je tako nešto bukvalno planulo između nas. Tina priče je da smo mi stupili u takav odnos, da smo bili u kontaktu non stop, da je on upoznao i moju decu, i moju majku. Teme tiče, prvo da odgovorim na pitanje. Od samog starta ja sam rekla da sam ja njega fizički sa samog početka videla. Znači, možda tebi nisam detaljisala. Ja sam od prvog dana čak i Snežana komentarisala upoznao decu. Ne, nikada nije upoznao moju decu. Ja to nikad nisam rekla. Ajde, Milena, ponovi. Šta si rekla za decu? Te teme tiče, prvo da odgovorim na pitanje. Od samog starta ja sam rekla da sam ja njega fizički sa samog početka videla. Znači, možda tebi nisam detaljisala. Ja sam od prvog dana čak i Snežana komentarisala upoznao decu. Ne, nikada nije upoznao moju decu. Ja to nikad nisam rekla. Znači, možda tebi nisam detaljisala. Ja sam od prvog dana čak i Snežana komentarisala upoznao decu. Ne, nikada nije upoznao moju decu. Ja to nikad nisam rekla. Ovo jesu zaiste jezive laži i jeziva priča koju plasira Kačavenda zajedno sa produkcijom. Ajde da čujemo Kačavendu još jedan put. Najjezivije način na koji vi varate gledaoce i na način na koji zarađujete novac. I ta besramnost, kada je svima sve jasno, a i dalje terate po svom, ali terate morbidnu priču, je zaista jeziva. Tema je za mene jeziva. Ja sam čovjeka upoznala sasvim slučajno u hotelu Hyatt. Ovo je bila dramska pauza. Suština priče je da smo mi stupili u takav odnos, da smo bili u kontaktu non stop, da je on upoznao i moju decu, i moju majku. I da čujemo suštinu. Suština priče je da smo mi stupili u takav odnos, da smo bili u kontaktu non stop, da je on upoznao i moju decu, i moju majku. Kako je žena mogla da za 11 dana, znači ovo je snimak snimljen pre 11 dana, da zaboravi šta je rekla i da li je svog verenika upoznala sa majkom i decom? Da li ona zaboravlja? Ili laže? Da je on upoznao i moju decu, i moju majku. Da je on upoznao i moju decu, i moju majku.